Prvi reket sveta Novak Đoković saopštio je da povlači kandidaturu za članstvo u ATP savetu igrača. Osvajač 17 Grand Slam titula, koji je jedan od osnivača novog udruženja igrača, PTPA, zahvalio se svima koji su ga nominovali, ali je objasnio zbog čega ne može da ostane u trci. Želim da vas informišem sa situacijom koja se tiče moje nominacije na sledećim izborima za ATP savet igrača. Kao prvo, počastovan sam konstantnom podrškom i poverenjem onih koji su me nominovali. Nažalost, imajući u vidu poslednja dešavanja, osjećam obavezu da povučem svoje ime sa liste kandidata. Ne želim da kreiram konflikt niti bilo kakvu neizvesnost oko igračkih izbora ili da bude deo bilo kakvih problema koji mogu da nastanu zbog toga. Radim to nerado i teška srca. Uvek sam bio i biću strastven kada je reč o predstavljanju kolega u savetu. Iskreno verujem da postoji put u napred, nešto što će unaprediti živote igrača, posebno onih nisko rangiranih i što će imati pozitivan uticaj na tenis kao sport uopšte. Uveren sam da će PTPA to uspeti uskoro da ostvari. Pre nego što završim ovo obraćanje, hoću da naglasim da je izuzetno važno da nemamo sukob interesa u našem sportu. Nadam se da ćemo ići u napred. To se ne odnosi samo na osnivanje novih asocijacija na igračkom nivou, već i na sve strukture unutar ATP-a. Želim svima zdravu i srećnu 2021. godinu, rekao je Đoković na kraju poruke.